Dobrodošli ljudi na Friki Videos kanal i s nama je danas na prvo pitanje, čime snimaš? Znači snimam sa webcamom, sa mikrofonom i snimam sa kacigom. Ne ispusti. Ne snimamo, to nije dio upreme. Slušama, imam sluše, dosta dobre, među vrlo dobre. Pegla, imam i tipkovnicu. I vrlo udobnu stolicu. Imam i stolicu udobnu. Ne, od moje boli guzica. Pa proklaže panel. Ajde brate, spuštaj to, podržiš još neko, pa spuštaj to. I to je znači prvo pitanje. Idemo dalje. Sljedeće pitanje je, gdje je Griga? Pa gdje je Griga? To se ja pitam. Pa nema Griga! Nema Griga, na Griga. Pa gdje je bavio, da će neće u Bosni, na Sarajevu. Nema veze, ham dalje, moramo, koji broj cipela nosite? 47. Vidite meni. Ja imam toliko veliku nogu, meni je palac ko onoga kako su, ne mustač. Imam palac ko onaj šta je na ringi, onaj kip, zlatni palac, a noga mi je ono 46, 45 broj. Eto a Griga koliko je tebi noga? 47. Ujebote, pa šta je tebi je noga ko u kipa slobode. Ja sam iskreno iznenađen. Ajmo dalje, ovo ćemo zaboraviti, Ne, nećemo zaboraviti pitanje, ali ćemo zaboraviti ovaj dio samo. Treće pitanje. Koji mobitel ima? Griga je zaboravim mobitel, ali ja imam... Ovo je smartphone, ne čekaj. A brate, ja da. Smartphone. Ovo je novi smartphone. Siemens. Ovo je moj novi mobitel, vidite. Čak ima i malo ovdje ekrana i ovo. Vi mogu slati pisa poruku. Odličan mobitel, ima i ovo. Možeš opljačka banku, znaš kako je dobar. Možete nekom šupa. Na šala mala. Meni ovo je moj pravi mobitel. iPhone 4. I to je to za ovo pitanje. Ja mislim da je. Koje sad? Dalje, pitanje koliko... Ne, to je mi dobro. Sljedeće pitanje, to je četvrto, koji je luđi? I sad ide muzika harmonika. Hajde, smiri se! Mir. Dobro, hajmo sad dalje. Ko je gluplji? Ovo piše gluplji. Pa logično... Pa to sam pitan, ko ova pitanja postavlja? Griga, to sam govorio i u prošlome pitanju. U prošlome Q&A emisiji, pa Griga je glup ko kurac. To je logično. Ja sam pametniji, bar 5,5%. Do 0,1. Hajmo dalje na sljedeće pitanje. Šta ima? Ništa. Svašta i ništa. Imamo papirića, svega ima, sve i ništa. Sve u skupa. 3 u 2 u 1. Režija, spusti kompjuter. Hvala režija. Da vidimo. Šta bi radije kupio? Golfa ili Juga? Inače, meni je Jugo draži. Kam je ugleda? Meni je Jugo draži, ali da ima para, kupio bi i Golfa, i Juga, i Audija, i Mercedesa. Griga, što bi ti radije kupio? Če ne vidim koji su. Golf ili Jugo, jel? Jugo je lipši. Golf, to ja kažem. Golf kec, da ne bi bilo zabavno. Ham dalje.
Šta rade će da kupim? PSP, PlayStation 3 ili novi komp? Ovako. Ja ti kažem, PSP i PlayStation 3 i kompjuter, još Xbox 360. Xbox 360 i četvorku. I PlayStation četvorku u jednu sobu tricu, u drugu sobu četvorku. To ti je odlična kombinacija. Eto ljudi, to je sve od Q&A za vas danas. Pozdravi Griga Channel kameru. Vidimo se ljudi do sljedećeg videa. Tu je link. Tu je link.